Pa brate, toliko drago da ne mogu. Prva faza, ta su izvraćeni, to se vidi 5 miliona evra, spoljašnost je fenomenalna. Pobili smo... A sad idemo u 4,5 milijarde i milijardu... Mi smo samo u zadnjih 10 dana, dva skenera, dva nekih aparata, milijonih evra, već ugrađene funkcije su. Ono što nama muči, to je ono što Stanislav Stanković je posetio i što je ovde ušao, to je rehabilitacija. To je posebna zgrada koja je tako i pravljena zbog povreda, mi smo najhajali povreda strane medicinske bolesti, pa posebna odaljenja da u slučaju izolacije pogledu posle zgrade, teško izvora. Znači, to je bomba. To smo se urađeno, to je naš avion, toliko malo da prosto dozvodi male pogledne kamo ne više. Rehabilitacija nam je glavna i glavna tehnika i zamjenica gradačnika, ali doktor te sa rehabilitacijom. Ovo je A kad praviš objekat koji je fenomenalan, onda ti se već smeti ovo drugo koje stane već smeti. Od udara pa je više od nekog njenja. Ja sad da vam sam rekao, ono sve sledi. Sledi smo Vidra, sledi smo Hvala, sledi smo Pijacu, sada sledi novu ulicu, Bora, stadion. Stadion pravi, kako je ova bolnica traži sad da se ajde u vrata. Kad je ovo više, treba da je. To je njegova ideja, prve koji su spomenuli već pre 11 godina, pa i prije od jednog kliku koji je institucija, neko je imao majstor, neko je ovo, dali smo im to životno da mi to nekako je besplatno se tu, turisti koji su bolesti i tako je. E, ovo je sad najviši nivo koji može da se posjeti. Pri tome će lekari malo biti skraćeni, kada će načelnik svoju sobu, dežurni lekar, i svi lekari sve sestri u jednom postorištu, ok, ali i promocija, pacijenta koji su mogu leći. I to je ono što je, i tako da ono što za nas bilo VIP, sad će biti VIP za sve, sad. I to je to, ajmo da je to, direktor nek vodi. Uz dobru organizaciju i uz pomalo nezadovoljstvo svakog odeljenja, sve je moguće. Treba bude svako pomalo da ne zna. Kažu tako kako treba zna. Ja držim zvuk. On je počeo da je 60 i 40. Uđemo jednu pauzu izgradnju zbog visine. Jer to se izdoža. Znači 50 godina. Konstrukcija je odlična. To su merenje odlične konstrukcije. Sve ovo su koje može zražiti.
potrošiš. A mi ćemo da došli što će nas ovdje, da li zavrlo, tako mi da li da, tako treba. Da se subota na jedan noć ne postoji kada nema. Mi smo napravili s tom kolom, su se da će probati se uvijek. Ne znam čega postoji i kadrovski. Gdje su sad ono najbolji lokali otišli, evo Saša Mitrovica su prezili da najbolji da su trebali kao Saša Legorni, Korsičani na direktore Kinike u Nišu. Tako da naši najbolji jeste ostaje u Beogradu ili Nišu. Ali ipak su mi u odnosu na Vranje, Prokuplje, Nosilje, Santarije, imamo jači kadar. I to je već samo tako glavno kada biti rodi. Da se malo usmeri, usne završi i treba Prokuplje. Da. Ako Funija, Vlace... Ja sam skoro čuo s toku su stavljeno. Ovo je rekao, ja je završavam na ulicu. Tu je na obike da oni to su počeli. Ima koji bi je počeli. Tako da su banke ulice su počeli. Tamo tamo su radili počeli. Se dana pre ovdje. Jesu, jesu. Dakle, da li će biti gotovi. No je manji obike. Ja, jesi i manji obike. Imamo vremena da razgovaramo o tome, ali svakako nećemo dopustiti da u prelepo vikar bude uneta sastara lova. Stanje u kojem je ovaj objekat bio pre nego što su radovi počeli je jedno stanje u kojem je bilo i to svakako nećemo ponoviti. Svaki objekat koji je rekonstruisan je potom bio i opremljen najsavremenijim opremom. Pogledajte kako je izgleda Dva, kako izgleda Klinički centar Srbije, pogledajte druge ustanove javne zdravlje u Srbiji. Sreće ti imamo dovoljno vremena da o tome pričamo, ovdje će radili trebati 2 godine. Znači imamo sasvim dovoljno vremena da se dovoljno tome šta treba da se nabavi, da se dovoljno sredstvo za to. Razumimo sredstvo za to, sarađujemo sjajno i nema razloga da sada da sjajno sarađujemo sredstvo za to. Ne bude, čuvam te krevete, da nam je problem, da mi te na vašu sastavnike ne pričam. Nama je do toga, posle nakon što nam dajemo mi novi krevete. Može pitanje? Pomenuli ste ostale projekte, Leskovac i ostali projekti, znači jednakosti, šta od projekata možemo da očekujemo? Kad je Leskovac u pitanju? U Leskovcu možemo da očekujemo, recimo, kompletnu rekonstrukciju deke dispanzera u Domu zdravlja Leskovca. To je prvi naredni projekat koji zajedno sa gradom Leskovca planiramo da počnemo da realizujemo. Ja se nadam relativno da će svakako ove godine. I škola u Predenima. Škola u Predenima je također u planu i taj projekt je spreman. U zavisnosti od raspoloživosti finansijskih sredstava ćemo učiniti i zajedno se gradu Leskovca i realizaciju tog projekta. Ona je planirana još 5-4 godine kad smo krenuli, ali u tekućoj godini, tako što mi stavili u planu grada Leskovca, sa ministarstvom nije u planu ovoj godini. Ni tekstilna? Ne. Znači ipak, gledajte, samo 360 miliona treba u Predenu škola da bude sa liftovima, nešto najsavremenije, gledamo to bude da zadržimo tu populaciju da živi tamo u tom kraju i realno, bez obzira što mi smo digli lestvicu na najvišem nivou, ne možemo da ne budemo zadovoljni onim što vlada Republike Srbije i predsednik radi za jugoistočnu Srbiju. Može pitanje? Dve godine je pretpostavljen sasvim dovoljno vremena i da se dogovorite oko rekonstrukcije jedinog objekta koji ovde ostaje, a to je odeljenje rehabilitacije. Šta će biti sa tim odeljenjem? Taj projekat je spreman. Mislim da smo do sada barem pokazali spremnost, apsolutno, kada je Republika u kupnju za ulaganja u grad Leskovac.
sve dok postoje potreba. Radit ćemo na tome. Budete bez brige, da li će to krenuti za mjesec, dva ili pet, ja to u ovom trenutku ne mogu da vam kažem. Ali ne postoji ni jedan projekat koji je spreman i spremljen, a da za njega nije bilo besplatno finansiranje. A naročito to važi za projekte. Imam još jedno pitanje. Imam još jedno pitanje. Ko zapravo mora, da tako kažem, na možda pežurativan način, narodski način, da tera izvođače da urade posao redovno svakog dana za koji su zapravo dobili ugovor? Zajedno smo u tome gradili. Pa kako naterati izvođače da budu ažurni? Mislim, gradonačelnik nam se stalno sekira. Kaže, mora da ih zove. Načelnik je vrlo proaktivan. Vrlo aktivan. Ja ministra sam svako dana koliko imam broj radnika i na stadionu i ovdje. Tako da nemam ja brigu da će se on, da će on učiniti sve što je u njegove moći da molim, se molim, očuva plačem. Dinamika za jako kratko vreme ovdje već urađen jako veliki posao, vidjeli ste sami kako to sad izgleda. Moramo zajedno da radimo na tome. Kao što smo zajedno radili na pripremi ovih projekata od korak. Dakle, zajedno smo radili projekta rekonstrukcije, sarađivali smo od samog početka u svemu. Naša tehnička pomoć na saradnje, inženjeri ministarstva su uvijek bili na raspolaganju gradu Leskovcu, ostaće na raspolaganju gradu Leskovcu. Naravno, tu su i neke metode kontrole koje su zakonom propisane, kao što je, na primjer, imenovanje stručnog nadzora, to je uređeno, za što je sam grad Leskovac opredelio sredstvo, uz to što su opredelio sredstvo i za što je dokumentacija, tako da radimo svi zajedno na tome. I grad Leskovac, i grad Leskovac preko stručnog nadzora koji su zakonom. To je, tu su inženjeri kancelarije koji su koji vrlo često odilaze projekte koji su toku i zajedno sa više ne najavljeno nego najavljeno, ali bukvalno svake nedelje dolaze i da vam kažem, rezultati ovog rada su evidentni. Zato i kancelarija za javno ulaganje prerasta u ministarstvo za javno ulaganje. Tako da mi to dobro govori i za značaj ministarstva i efekat ljudi koji tamo rade i zahvaljujući gospodinu Marku Blagoviću koji je pokazao kao čovjek organizacione sposobnosti na najvišem mogućem nivou. Direktore, kako ovaj protekli period sa ovim izmeštenim odjelima? Pozicije struke. Dobro, da smo to očekivali. I zato što ste prebačili da bi se prišli koje gde, gdje se su ušli otešali, jeste da smo nešto malo smanjili opretni sezon, ušli nam sa funkcionišu, s tim što smo sad malo se, mi tako pravimo ekspeditivni i brže i spremamo pacijenti, no i kada se žalom bolnicu, da gledamo da što više radimo ono što je zaplanirano, pre svega mislim da se čekanje koji su ovde najveći problem, normalno, hitne stvari i ono što je to se ne čeka, nije ne se čekati, i u toku kompletne rekonstrukcije to ćemo izgraditi. Taj deo će se osposobiti, jer jako čovjek radi za hitne slučaje. U nekim slučajima kad vodimo situaciju, kad radimo i operacije sale, i sterilizaciju, morat ćemo da tražimo pomoć, a ne znam, idemo dobro sa njim s njima, od među centra u Nišu, čak i eventualno Vranja, kad nešto imamo s njima dobro saradnju, tu je i propo tijeka se završi možda da je djao pre nas. Tako da mislim da u tom pogledu pacijenti će nešto osjetiti na nekoliko drastično, kao što to izgleda kad pogleda tamo sušno. Tamo se pacijenti radi danas rađene operacije i kolena i kuka, proteze, rađene su i operacije laparoskopske, rađeno, nažalost, trenutno mi Angel sala stala, je već 15. godine stara. Običanje ministarstva zdravlja da će to biti hitno postupno na Banju, jer čekamo vrlo brzo, kako to zakon dozvoljava, da se stavi nova Angel sala i da krenemo da radimo punim kapacitetom. Znate, dve godine se pred vama. Treba se dobro spremiti. Tako je, već smo se spremili kao operativni plan naš. Sve smo napravili, tako da tako znamo šta gde ide. Sada, tako će sledeće, gde će strasiliti, to je sve što smo već radili zajedno ove pre 16-17 ili ti završite, tako da znamo. Ja sam zato spomenuo primjer radovi na kompletnoj rekonstrukciji, baš kao što je ova rekonstrukcija ovog objekta ovdje, su počeli mjesec dana pre izbijanja pandemije koronavirusa. I taj objekat je završen. I sad izgleda besprekorno nastran stanja u kojem je zatečen, koje je bilo katastrofalno.
ako smo uspeli da zajedno, u saradnji sa menadžerom, završimo taj posao, pa neka i on i traje od duže nego što je projektom bilo predviđeno, onda je sve moguće. Neće biti lako, i to sam rekao već. Dva vrlo kompleksna procesa treba da teknu istovremeno i sinhronizovano. Da se u jednom delu objekta neometano pruža zdravstvena nega korisnicima, a da se u drugom delu objekta izvode vrlo kompleksni radovi. Videli ste i sami kako. Prokuplje neuporedivo lakše. Objekat potpuno prazan. Gradnja započeta 90. pa napuštena, tako da smo prazan objekat koji nije bilo potrebno seliti, pa ljude premešati iz jednog krila u drugo da bi mogli da se očuva funkcija bolnice. Ali zato i rok za radove, za završetak radova, prokuplje kraće nego što je. Kažem, neće biti lako, ali vrlo dobro znam i njenom prvi put da to jeste. Koji je ovo deo bolnice gde su sad aktualni radovi? To je trzalo u Evokinu. Znam to bilo, to je neurologije, urologije, hirurgije, neonatalno ušerstva, kardiologije i još kao. Sve su nepreseljene na jedan deo tamo i funkcioniše, ove će 20 dana funkcionišemo. Jeste bilo malo stavljeno što se znači, ali to funkcioniše. Vi znate da smo u vreme COVID-a ta dva zvanja otvarali i da je opet funkcionišao to sasvim solidno. Kažem, nije kao što bi bilo da bude sve, ali morat ćemo se srpiti i pacijentima malo. Dobijemo nešto koji ministar, nešto samo preleko, nešto što mislim da ja vlasko vlasko i donici javno išlo ovog za stupnje. Spojeno su odalenje, znači imali ste orlo na jednu stranu, oču na drugu. Sada je jedna strana potpuno prazna, a opa dvenja orla i oču na su na jednu. Kardiolog ima 40 kreveta, sad ima 20 kreveta. Ali umjesto 7 dana da leže, efektivnost je veća, efikasnost je veća, 3,5 do 4 dana leže posle intervencije. Iz razliku od nekih genijalnih lekara koji su ovde opozicionari i koji leže 24 časa u bolnici da vide kako to izgleda kad si pacijent, ja sam juče kao bolestan radio u ovakvim uslovima, skener pluća, ultrazvuk abdomena, ultrazvuk srca, EKG, sve laboratorije, sve krvne slike, radioanalize na hepatitis, na šta sam još radio, na virus i tako dalje. I vidio da niti sam čuo radnike kako rade, jer si koncentrisan na ono što ti se tebi dešava i da može da sve to funkcioniše i to ne preko reda, nego sam čekao redovnim putem da budem pregledan. Tako da služba funkcioniše, to ja sa jutrešnjeg dana kao pacijent mogu da tvrdim i siguran sam da je ovaj početni deo gde je normalno bilo malo i negodovanja, jer svako treba da se privikne novi režim, da će to do kraja funkcionisati najbolji mogući način pod takvim uslovima. I ja tvrdim, kad su svi lekari pomalo nezadovoljni i medicinske sestre i tehničari, to znači da je efekat veliki postignut. I moram da vam kažem da ovakav vid rada je neminovan, drugačije ne može da se funkcioniše. Bitno je da pacijenti službe rade. Dom zdravlja koji je ovde preko puta, takođe sve specijalističke ambulante tamo funkcionišu. Pričamo o ambulante opšte bolnice i da recimo juče je kardiolog imao 35 pregleda tamo, pa kada je završila preglede, čekao sam je sat vreme da mi uradi ultrazvuk srca. Tako da to funkcioniše, verujte mi, ako neko može da drugačije napravi, ja sam uvek tu sa direktorom, saslušam neke ideje, ali da funkcioniše i da se radi i da, znate, svaki zvuk nekad vas možda iritira ili prevelika buka, ali sjetite se da su 11 sobe napravljene VIP i da smo pre 10 godina na moje insistiranje pravili da investitori po 5000 evra donatori daju i da svako ima dvokrevetnu sobu i da ima kupatilo. Sada će sve sobe, apsolutno sve sobe, biti dvokrevetne sa kupatilom i sa televizorom. A lekari će imati i medicinske sestre i tehnički smanjen prostor, to znači načelnik odeljenja imaće svoju sobu, dežurni lekar jednu sobu i svi lekari i svi medicinske sestre po jednu sobu. Znači,
znači komoditet zdravstvenih radnika će biti slabiji, ali zato komfor pacijenata će biti najviši mogući nivo i za razliku od 11 VIP sobe koje su bile pre 10 godina pravilne, sad će sve sobe biti VIP. Tako da je to dve godine rada i strpljenja znači je za naredne generaciju narednih 20-30 godina. Ove, vam se smo objasnili plastično šta i kako.